Gospodin Živkoviću, utakmica broj 4 se završila onako kako se završila. Sledi ona sledeća broj 3 u Knjaževcu. Koliko ste u situaciji, vidim ipak atmosferu, ovo su mladi momci, živi ljudi, kako se kaže, trgli su se i vidim ipak da su tokom noći i dana makar preboleli ono što se juče desilo. Dakle, koliko uspevate da ih vratite, da u nedelju uđete u autobus spremni da dobijete, bez obzira što je Timočin poslednji, ali je svaki rival neugodan? Nije lako to uraditi. Imali smo sad sastanak koji je na 15 minuta, gde smo insistirali na tome, nije kraj sveta kad se izgubi utakmica, kad se ne uđe u ligu, tako. Igraće se fudbal i posle ove utakmice, igraće se i u Pirotu i bilo gde. Ako ne uspemo da se psihološki oporavimo i da se vratimo na nivo od pre par kola, u velikim smo problema. To sam pokušavao da objasnim igračima i mislim da su to će pokazati utakmica u Knjaževcu svakako, ali mislim da sam uspeo da dopem do njih. Šta ste videli na njihovim licima dok ste razgovarali? Pre svega, veliku razočaranost, zato što juče nisu osvojili bodove koje su apsolutno zaslužili po načinu na koji oni doživljavaju fudbal. Pre svega, u tome. A s druge strane, mislim da na kraju sastanka je to već bilo primetno, da već hoće da provede neki inat u njima i da ne daju prosto da im neko otima zasluženo prvo mesto. Neću u utakmici broj 2, mada ste vi malo predotakli, jer ja verujem da će to biti eksplozija onoga što je fudbal i da će ljudi koji vode ovaj srpski fudbal dozvoliti da se tamo u tom gradu upravo igra to. Vratit ću se na nedeljnu utakmicu protiv Timočina. Timočin sad dobio 5-2 ekipu Bora. Oni ispadaju iz lige, ali kako se ono kaže, ranjene lav je uvek opasan. Apsolutno, i mi mislim da minule dve sezone Radnički Pirot tamo nije prolazio ni malo dobro. Bilo je tu raznih stvari, ali ja sad gledam samo to rezultatski, jer tako nije prolazio dobro. Isto ekipa bila u velikoj borbi za opstanak, mislim na ekipu Knjaževca. Oni su sad... Skoro ispali. Skoro ispali, ali sam ubeđen sam da će stvarno dati i više nego što realno mogu da probaju da dobiju Radničkog iz Pirota. Prosto svi u ligi tako nastupaju protiv nas, a specijalno sad u ovoj utakmici gde mogu da se desi neke, onako, da budu ekstra motivisani. Marko Mančić, Hramlje, izašao je, ne znam da li će biti spreman za nedelju, imate par žute kartone kod Miloša Nikolića. Ima li još nekih problema? Ne, Marko Mančić ima povredu od juče i vidjet ćemo, lekarska ekipa to pokušava da sanira do subote i svako će njegovo iskustvo da nam puno znači u toj utakmici. A što se tiče Nikolića, on sigurno pozira i na njegovo mesto mladi Vasić je prvi put u ovoj sezoni, mada mislim da i u minulim sezonama, prvi put debuje na gostovanju u prvom timu. I stvarno ima veliko poverenje u njega. Dugo smo se juče razmišljali da li da odigra ovu utakmicu ili sledeću, pa smo se opredelili za, ipak procena je bila trenera da će nam mnogo... Da će se događati to što se događalo. Tako je, apsolutno, to je jedini razlog bio. Ja sam mislio da mladom Vasiću damo juče šansu, međutim, pre utakmice smo vidjeli da se dešavaju strašno čudne stvari i da prosto to nije ambijent za mladog igrača kome treba mnogo kaljenja. Tako i pokušamo s jedne strane da njega zaštitimo od takvih nekih nefobarskih stvari, a s druge strane hoćemo da mu pružimo šansu na gostovanju prvi put u prvom timu Radničkog, da vidimo kako će tako jedan mladi igrač, svakako perspektivan, da se ponaša na gostovanju. Puno poverenje imam u njega da će stvarno dostojno da zameni iskusnog Nikolića. Ja vam želim da se u nedelju igra fudbal i da u nedelju Radnički nastavi tamo gde je stao pre ove utakmice juče. Pa, sa naše strane ništa više ne može čekati, sem da... Ništa se gore od ovoga juče ne može desiti. Mi želimo da igramo fudbal. I sve snage želimo samo fudbal da igramo.